Iako su praznični dani, promet sa fizičkim licima premašuje i trećinu uobičajenog trgovanja. Na to ukazuju podaci poreznika, ali i otvorena vrata tržnih centara, prodavnice gotovo svih zanatlija. U izuzetke je izdavanje računa bez većih problema. Zbog toga kontrole kreću u dve kolone. Izvesno je da će kod onih koji su e-fiskalizovani, inspektori ređe. To je jedna od prednosti novog kontrolnog centra u Poreskoj upravi. Na osnovu koga će Poreski inspektori iz sobstvenih kancelarija da imaju potpuni uvid u sva dešavanja na prodajnim objektima širom Srbije. Na osnovu toga će se praviti analize koje će omogućiti da se nakon toga odlazi u ciljane akcije, napomenje Dragana Marković, direktorka Poreske uprave. Ostaje da se vidi zbog čega neki kasne u elektronskom povezivanju. Iako je prelazni period trajao šest meseci, već sada je jasno da će veći sistemi kašnije pravdati dugom procedurom javnih nabavki. Na udvaru inspektora najpreće će biti oni koji su uzeli subvencije za opremu i prodajno mesto, a Poreske uprave nisu preuzeli čak ni bezbednostnu karticu za ulazak u sisteme fiskalizacije. Prelaska na taj sistem pošteđeni su advokati, taksisti i poljoprivnici, a do donošenja konačnog rešenja i pijačni prodavci.